Pozdrav drugari, došao sam tu na rečicu jednu da se okupam, pošto teče mala tak potočić jedan, ali možda se okupam, možemo da se obrijemo, da navedemo sebe u porjadak, da ličimo na ljude, a ne tamo na neke klošare koji ratuju. Jedno je mali problem što tu puca, što doleće non stop artiljerija, ali to je manji problem od svih drugih kojih imamo. Šta reći, situacija na frontu se ništa posebno nije izmenila, naši napreduju, polako u okruženje popada Avdejevka, polako ali sigurno. Peski je očišćen u potpunosti, Marinovka je otprilike više od pola, Marinka, mešam tu Marinovka, to je na granici s Rusijom. Marinka je više od pola zauzeta, drugu polovinu za sada naša artiljerija melje tamo u potpunosti. Kad oni završe, tada ćemo mi da krenemo napred sa pešadijom. Evo, samo čekamo trenutak kad će da nam kažu idemo napred. I još jedna informacija koja je tako interesantna, znači pre neki dan me pozvao drugar iz službe ovde, kaže zapisao si video gde si rekao da su streljani stranci, a u stvari oni nisu streljani, onih trojica. Sad, da li jesu ili nisu, on me doveo tako u zabunu. Uglavnom, ja se potruditi da saznam pravu istinu, pa ću vam reći šta se desilo po tom pitanju. Što se tiče drugih delova fronta, naši idu u napad po celoj liniji, polako, ali sigurno. Avdejevka se polako uzima u okruženje, verovatno po tome kako radi naša artiljerija i pravci kretanja naših mehanizovanih brigada ili jedinica pokazuju da će verovatno da se uzima ne samo Avdejevka, nego sva veća mesta u Kaljcovu. Od Serebrjanku skoro su zatvorili, zatim šta još tamo, Harkov, verovali ili ne, polako, ali sigurno isto se zatvara. Kako mi se čini, on će ići u okruženje takođe. Šta je interesantno, naša avijacija, sad se ne čuju avioni, ali inače lete svaki dan i lete sve više i više. Juče je tako nešto babahnulo, znači avion kad je doletao nismo čuli, ali smo čuli bombu. Kad je bio pa onaj sviskatori nisam čuo, ja mislim, od 2014. Pa on i kako je udarilo, znači to je palo od nas. Evo ovo sad prileće možda na, ne znam, 500-600 metara dalje i čuje se tako slabo. A ono je, znači, preletilo je nekih 5 km od nas, auto se tresao kako je udarilo. Kao da se neko seksom bavi u njemu. Ovako. Otprilike situacija tako. Da, što se tiče još YouTube-a, iz nekog razloga sam blokiran tamo na 7 dana, ne možemo ništa da objavljujemo, tako da će Ljoša objaviti video na Telegramu. Ja ne znam kada ću uspeti da ga pošaljem, kada će biti interneta, pošto ovde internet trenutno ne radi. Danas verovatno bi trebao ići u Donjeck, ako odem u Donjeck pustit ću video. Mi smo u principu tu i nedaleko od Donjecka, ali daleko. Pošto u 5-6 km mnogo znači, 5-6 km to je otprilike od zone žestokih borbenih dejstava do zone gde pomalo tamo doleće. Šta ja kažem, toliko za sada drugari, vidimo se, a vama koji protestujete protiv ete gej bezobraštine što dožna proizaći u Srbiji, svaka čast i držite se, pratimo svi ovde šta se tamo dešava. Sve najbolje.